i ono, s igračke strane tu opet moraš reći da je napravljen veliki iskorak, jer sve krenu od Levi u ovoj situaciji. Sve krenu od Lukše, pa je Lukša. Kažem, ono, sve krenu od Levi misleći na to da je krajnji igrač koji ti je došao taj Perišić. Da nije krenulo s Levijom, to jest da nije Lukša krenuo s Levijom. Nema Perišića na kraju.